Ovo je zbiljni deo emisije u kojoj ćemo predstaviti predstavnike čega? Mi su predstavnici stranke Čokanj za sve. Želimo da vam se obratimo ovom prilikom u predizbornoj kampanji. Svi znamo da je Srbija u teškom sunovratu i da želi mlade snage koji će da pruže ovoj našoj ostrnuloj državi neku novu energiju i novi život. Prema tome, mi smo želeli vama da se obratimo u ovom zakupljenom terminu sa našim predlogom za lepšu i Čekaj, ja treba da mlatim glavu dok ti pričaš. Da deluje mudro onako kao... Da, onda ti malo nju snimaš. Nemoj da vam ja objašnjam vaš posao. Da, izvinjam se, morala sam da pitam. Mi ćemo biti broj 21 na... Da, Tijena, da se to vidimo, da, tako. Mi ćemo biti broj 21 na našim... Izvinite, ali ovo moram da vam... Glavičkim listićima. Kikinda? Tako da možete sa... I on finom, da. Krenete u novu budućnost. Gospodin sekretar, gospodin Mikić je tu sa nama. On će meni pomoći u ovom izlaganju. Znači ovako, mi propagiramo, naša ciljna grupa su penzioneri, znači oni su veliko glasačko telo. Svi znamo da je jedan bivši faraon koji je živeo na ovim prostorima, živeo od tih penzionera. Znači mi ne želimo da... Opa, pivo. Mi ne želimo da na osnovu tog našeg bivšeg faraona da prikupljamo glasove od naših penzionera, ali želimo da im ponudimo jedan program za lepšu budućnost. Znači, svaki penzioner, mi sad ćemo da delujemo samo na Kikinskoj opštini, znači govorimo samo za Kikindu, će dobiti kući jedan zamrzivač od 340 litara. Znači, mi ciljamo na tu grupu penzionera koji nisu prešli 90 kg, pošto svi penzioneri su obično mršavi, jer imaju male primanja i penzije, tako da će oni moći da stanu taj zamrzivač. Znači, kolega, šta smo rekli? Zamrzavanje penzionera od drugog dela penzije do drugog dela penzije. Može da se potpiše aneks ugovora od prvog dela do prvog dela penzije. Znači, 30 dana zamrzavanje penzionera koji će sačuvati njihove finansije samo time što će platiti državi, znači, troškove, sve, znači, od grejanja, infostana, svega, i njima će ostati čist taj novac da ga troše u sledećoj godini kada neće biti zamrznuti. Prema tome, zamrzavamo penzionera od 25. do sledećeg 25. u mesecu i onda taj penzioner ustaje samo 26. plaća račune i vraća se ponovo u zamrzivač i time troši minimalne... Kolega, ko prima, rekli smo, ko prima kući penziju? Ko prima kući penziju, njemu poštar donosi kući penziju, preko ovo može da punomoći osobu koja želi da prima penziju i taj može da bude zamrznut čak do godinu dana u našim specijalnim zamrzivačima. Naš kolega, on je... Imamo naš kolegu sad trenutno je on odsutan pošto je dobio šut kartu, a on treba da nam nabavi te zamrzivače. Jeste razmišljali čovjek koji će raditi na... Na zamrzavanju? Da. Ne, to je samo zamrzavanje, znači svaki penzioner ima nekoga u kući, na primjer baba njegova, mora jedan da bude odmrznut, znači ipak onaj koji više jede, koji više troši, taj će biti zamrznut. Znači mi smo tako napravili program, mogu i deca da zamrzavaju u slučaju da je supružnik pokojni. Zašto men? Da. Prema tome, naš prvi zamrzavatelj će biti gospodin Slobodan, kako smo rekli? Koneri. Slobodan Koneri, pošto je on ovako malo sitnijeg stasa, njega je mnogo lakše zamrzliti da to prodre to smrzavanje do kostiju, tako da na njemu će biti, onda ćemo kasnije praviti jače zamrzivače za te malo krupnije osobe. Toliko o tome, mislim, imamo mi sad ovde mnogo programa, ne bi sad da ovde zauzimamo ovaj program, pošto nismo platili, tako da... Fino, i vi imate svoje mišljenje i slažete se sa njim. Evo, ja ću vam dati ovo kao poseban detalj da vam bude, da baš delujete ozbiljno, znači. Možete naš program da dobijete, ovo je štampano u MP3 formatu. Ću moći ja da uđem u vašu, da potpišem pristupnicu? Naravno, treba da skupimo 10.000 potpisa da bi se... Ali moram da sam penzioner, jer ja sigurno nikad neću biti penzioner, a mogu? Vi ćete biti penzioner. Biću? Da, 2049. S obzirom kako vam se staž uplaćuje, mi smo proverili to. Kako se staž uplaćuje. Ne da nećemo pustiti. 2049. ćete biti u penziji i tada ćemo imati već jaču tehniku zamrzavanja, da ćemo moći da zamrzavamo i vas i vašu porodicu. Kolega želi. Još bi nešto da kažem. Naša stranka, mislim, nije politička, mi smo ekološka stranka, mi propagiramo da skupljamo čokanje.
Znači, čokanj za sve. Da. Znači, skupljati od svih poljoprivrednika. Posle dugog zamrzavanja mogu poljoprivrednik da se greje. Ja se izvinjam samo, da li mi je ova žila glupača dovoljno nabrekla da znam da sam na sve čula i kako treba razumela? Jeste, sve ste razumeli. Kao prava plavuša, znači. Čokanj. To. Čokanj. Evo aplausa da... Čokanj. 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 Dobro je to. Čokanj za sve.